Dobrodošli, poštovani gledalci, vi pratite Grand Paradu, Tihomir Tepić, Sanja Ćulibrk i naravno na samom početku emisije pozdravit ćemo i sjajan orkestar Mikice Gačića koji je večeras sa nama. Dobroveče i dobrodošli, momci. Što volim, što sam došao. Moja draga Mary Poppins, kako si slatka. Vidim da se nešto raznežio, ne brini, dobro ću brinuti o tebi i večeras. Jao, tufnica. U večeras uživamo, naravno, puno pevača i večeras pripremljenih za vas, puno dobre pesme, energije, svega onoga što ste navikli kada je emisija Grand Parada u pitanju. I na samom startu idemo odmah sa našim dragim sponzorima. Prijatelji emisije Vitaliso Venogel, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama, biljne supstance, vitalizuju kožu, smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama uz Venogel. Vaše noge će biti lepe, lake i negovane. Tu je NTV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Severne Makedonije i Crne Gore na svim uređajima. Uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelji emisije Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga i išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Da. Mi smo vam poželeli dobroveče. Ona će vam poželjeti dobar dan, Marija Šerifović, sa njenom novom pesmom na samom početku našeg druženja u emisiji Grand Parada. Dobroveče. Dobar vam dan, propali ljudi, umorne ptice, šta vam je plan? Pljunuti nekog danas u lice, ovo je baš ugavo vreme. Kada život izgleda ako proba, jebeno doba. Dobar vam dan, gde su vam snovi, prazna je vreća, sve je na gran. Život i ljubav, tuga i sreća, previše vas premalo ima. Ceo svet je samo jedna soba, jebeno doba. Jebeno doba, kome da vičem, ko da se budi? Mozak mi ključa, ko su tu zveri, ko su tu ljudi? Nemate svoje, uzmite tu. Tu sei
svoje, uzmite tuđe. Uzmite moje. Emisija Grand Parada i ovog petka, odlična energija, sjajni pevači, dobre pesme. Volimo kada imamo tu privilegiju i čast da stvarno ugustimo velike zvezde, on to i jeste. I znam da ga negde u narodu zovu prosto čovek onako koji je kao domaćinski, onako, kao da je, da je njihov, otprilike tako ga svojataju, možda zato što ima i tu setu, i tu energiju i tu emociju kada je u pitanju pevanje. Uvek rado viđen gost, svakako Dejan Matić. Deki, dobroveče. Hvala ti lepo, bolje te našao. Kako si? Odlično. Mi se znamo stvarno jako dugo godine i dugo i sarađujemo zajedno. Pa dve decenije već. Jel ima već toliko? A već, tako je. I ono što ja volim da kažem, Deki, nema greške kad je dobra pesma u pitanju. To znači da si stvarno ako si pidlaka kad je tekst u pitanju, jel da? Znaš kako, naš drug Žika Jakšić kaže, od 50. brojiš unazad. Ali ja mislim da i već od 40. brojiš unazad. Što se mene tiče, slobodno. Tako da. Da ćemo sledeći put na nekom punoletstvu da se sretnemo. Da, da, i dovoljno je, da. I sasvim je dovoljno, vidi. Pesma sa Milicom je odličan hit, ima nenormalno mnogo pregleda, ljudi su je negde i zapazili. Za kratko vreme, da. Za kratko vreme, tako je, ali prosto je to ta emocija koju ti imaš u tvom glasu i ti si dao stvarno taj jedan sjajan pečat u toj pesmi i mislim da će se svi složiti koji negde su poštovaoci tebe i tvog imena. Ali ono što mene zanima sada, ja znam da i ljude to zanima, jeste kad si ti u pitanju kad će više taj koncert? Znam da si pominjao negde neki koncert. U pregovorima smo i bit će to vrlo brzo. Jel da? Vidi, to bi bilo sigurno i ranije i desi se ova korona i ovo i onda ne planiram više ništa. Pa, tako da sve ono, i kad pričam, pričam sa rezervom da se ne bi nešto... Da se ne bi izjalovilo. Tako, bolje stihijski, u stvari kako se desi, desi se. A desit će se. Da, ali vidi, znaš što je sjajna stvar? To je mali procenat pevača, može time da se pohvali. Da ti ne moraš da razmišljaš da li će sad to da bude posećeno, neće biti posećeno, da li će biti posle ili neće, jer kada si ti u pitanju, ti znaš da je to prosto negde rekordan broj i koncerata i privatnih svirki i svega ostalog i prosto je to, vidi, jedna velika stvar. A jeste, ja idem na nastupe kao da idem kući. Pa to je to. Znači, ljudi... ne moraš da brineš ni o čemu, sve je to posloženo, svaki nastup posećen, jedino što je što vi što ostanu ispred i mole da uđu, a ne mogu da uđu, tu smo u problemu. I što ti zakazuje sada duplo, onako i petak i subota, nemoj samo jedan dan. Bilo je i ti varijanti, pogotovo leti. Desi se da se odradi svirka uveče u Bosni, seda se u auto, svira se plažni bar u Crnoj Gori preko dana i uveče se svira svadba u Podgorici. Svaka ti čast, treba to izdržati. Vidi, divna pesma sa Milicom Todorović. Ja znam da ti sigurno imaš keca u rukavu i spremaš, ajde da ne idemo u napred album, ali sigurno par dobrih singlova. Šta je u stvari to što možemo od tebe da čekujemo u narednom periodu? Pa znaš šta, bilo je dosta singlova i bit će ih još. Bar dva, tri i onda ću svima da im se posvetim maksimalno i da sve to spojim u jedan dobar album koji je već... Malte ne polugodan. Koji je već dobro prošao. Koji već ima toliko pesama da je to nevjerojatno. Neću te puno davim, dogovorili smo se sa našim muzičkim urednikom da večeras pevamo pesmu Burma. Ako se ne varam, iz 2004. Ali iz 2004. Je moguće? Pesma punoletstvo je. Vrlio kreni, 18. Oko punoletstva, da. A pesma je kao da je sad izašla, neverovatno. Baš onako, da bude malo neskroman, planetarni hit. Ne možeš da budeš neskroman, ta pesma je bila kad si izbacio planetarni hit, ona je samo nastavila da bude. Veruj mi da je sad duplo. Sad je duplo. Sad je duplo. Pa zato što su negde ljudi željni, dobre, kvalitetne pesme. Onoga što sada, nažalost, nema u tolikom broju i onda se prosto svi negde vraćaju unazad. Što je u stvari za vas sve odlična stvar. Jeste, pozdravit ću Igora Vukojevića, mog druga koji je radio pesmu i stvarno fenomenalnu pesmu. I mi pozdravljamo Deke i uživamo zajedno uz pesmu Burma. Hvala lepo. Hvala lepo.
starim hitovima, to bi bio pom pogodak. Znaš da, da sad pevam i razmišljam o tome? Jel da? Da tačno bi nam se onaj Grand Show mogao vratiti nazad. Tako Mislim je. Da bi to ubilo sve gledanosti tako koje postoje. Je, sport krema za tebe, jedan mali poklončić od nas, to ću ti dati posle kad završimo. Hvala ti puno. Vidi, tako si nas lepo razgalio i vratio u ono pravo vreme dobrih televizijskih i show formata i pesama i svega ostalog. I dođi ti nam češće, ti kažem ja. Sa zadovoljstvom. Čim bude novo nešto, a bit će ubrzo, novi single, eto mene. I onda koncert, pa album. Jedna moja pesma kaže, evo mene, evo mene. Evo mene, evo, evo tebe, da. Hvala puno, deki. Nastavljamo dalje našu emisiju Grand Parada. Nadam se da ste uživali. Mi svakako jesmo. Idemo dalje. Hvala lijepo. Nastavljamo dalje, to jest počinjemo lepo druženje emisije Grand Parada i ovoga petka. Ja se nadam da svakako jeste ispred vaših domova i da vam je onako volume maks kada je ova emisija u pitanju, zato što znate da smo jedinstveni po tom pitanju da imamo puno pevača u jednoj emisiji. Bila je sa nama prošlog petka, obećala je da će doći i večeras, Lejla Zahirović. Dobroveče i dobrodošla. Dobrodošla, draga Lejla. Dobro večer, bolje vas našla. Da li si razmišljala na tu temu kako sad da se predstaviš u sledećem svetlu? Da, da li si, ostala si nam dužna odgovora prošlu emisiju ko nije pratio, Tihomir je rekao kako ti treba da odeš u, više u etno taj zvuk sa tim očima. On već ima čitavu viziju, trebalo bi zapravo da. Onda ja ti vodi... Ja ću da ti režiram spot. Da, vjeruj da sam razmišljala o tome. Kad I šta kažeš, ne prihvataš ponudu? Pa, ne zvuči loše. Ne zvuči loše, ali možda da pokušam. Neću ti otkriti. Nemoj. Kad dođem ponovo onaj u emisiju, vidjet ćeš. Ja mislim da ćeš ti pripremiti u stvari neko iznenađenje. Ja negde to meni tako, taj đavolak viri ispod očiju, što bi se reklo. Pa dobro, hajde. Ali čuj, Lejla, najskuplja je ideja, tako da molim lepo kolega... To se ođe u Srbiji, čekaj, imam ne tebe nešto da, imam tebe nešto da pitam. Ako uspije, sam ti dužna nešto. Ništa, ne daj Bože. Ja sam čovjek širokog srca, ja volim da pomognem. Okej, okay, važno. Tako da opuštam. Samo mi je Sanja dužna ceo život, ali kad mi plati pleće, šalim se naravno. Lejla, pesma Mili, i dalje je aktuelna, i dalje slušamo, i dalje se vrti. Ti si dalje zadovoljna. Kaži mi šta kažu na nastupu, jel imali, jel se sluša, jel se peva na nastupu? Da, najbitnije da mi je traže. Jel, e, to? To je najbitnije i nije samo po klubovima, nego i na privatnim veseljima. Fino. Što je meni jako bitno. Ali ta mi pesma nekako nije za bend. Da li imaš svoju matricu ili oni to ipak nekako skinu pa je ti prilagodiš? Ma skinu oni to sve. A? Može se pjesma svirati, što je najbitnije za danas za muzičare, tako da, pa da nije to ne, problem. Bravo. Ne posluje ona sa... amaterima, razumiješ? Izvini, nisam te prepoznao. Da, pa ne sarađuje ni sa mnom. Lejla, da li možda si razmišljala sa kim bi snimila duetsku pesmu? Sa Tihomirom Tepićem? Pa može. On mi je dao ideju. Tako da... Šalu sad na stranu. Da, to su me baš pitali u Grand magazinu. Nije Sanja. Džani. Džani? Džani, da. Džani? Zašto Džani? Zato što on zarađuje najviše bakšiša. Pa nema to veze sa bakšišom i sa zaradom, nego jednostavno mislim da po mom nekom stilu i kako ja sebe želim da gradim u tu neku budućnost i mislim da bi sa Džanijem bio pravi pogodak. O, čoveč. Kaži mi, ko ti je omiljena Džanijeva pesma? Nema me. Aj, slušaš Džanijeve pesme? Da, naravno. A sve su ti omiljene? Da, pogotovo balade. Ne znaš koju bi preizdvojila? Pogotovo balade. Dođeš samo kada teško ti je. Nema me. Tako. Još te sanjam, još me misli vuku. Ajde, malo Lejla. Želim, ali ja mili neću s tobom da ih dijelim. Kao niko znam te ja, tebi treba hitna. Nevažna, lova ti je bitna. Sve na svijetu kupit ćeš i bit će ti malo. I sve meni nudit ćeš, al meni budalo. Da toga nije
ostaneš sam ko pas, jer ne znaš da gubiš. Sve na svijetu kupit ćeš i bit će ti malo, i sve meni nudit ćeš, al meni budalo, da toga nije stalo. Jer je glupo biti sam.
Aleksandar Josifovski u Grand Paradi. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Dobroveče, bolje te našli, Sanja. Kako ste? Super, energično. O, to smo mogli da vidimo sada. Malo smo se zadihali sad. Dobro, evo ja ću sad malo da govorim. Jako mi se dopada vaša pesma, koji su nekako procenili dosta ljudi da podsjeća na sve ono što je radio svojevrsno Parni valjak. To je taj dobar neki bit i dobar ritam. Kako ste zadovoljni, ajde Aleksandre? To je jedna tradicija, ono, te pesme. Kako ste zadovoljni kako je prošla pesma, evo dok nam Belma malo dođe do daha? Okej, okej. Super je, ono, mi smo dobili demo i na početku je bilo to fantastično kako ćemo, odmah sam pomislio na nju, koji možemo to podeliti, tu energiju zajedno, da se to sklopimo i to se desila ta bomba, bum. Bomba, bum. Da. I Belma ima tu energiju, a u toku takmičenja te godine, ja sam najviše osetio tu energiju njenu, da ona može to da izvede. Ja sam jednom rekao isto, i opet ću da kažem da kako ona živi, tako i peva. Znači, to je to, to sprovedi. Ono, to je to. Hvala ti, Aleksandre. Mislim da zapravo i nema većeg komplimenta i upravo nego to što si rekao, zato što ne može ipak publika da se slaže. Koliko god, neko i uspe istini za volju, zaista, pa nemamo predstavu ko je kakav od onoga što se predstavlja, ali ti evo, koliko ti znači recimo i od tvojih kolega, posebno Aleksandra, koji je onako već afirmisan i dobro dobro poznat pevač, hoću reći u smislu izdvojio se, drugačiji je. Jeste, kako nije, još od prvog dana. Ali znači mi iz prostog razloga, znači mi kao prijatelju prije svega. Drugo, sad zanemarimo posao, kolege, mi pjevamo i radimo, nebitno. Znači mi što kada je htio nešto da radi, bilo šta, od rada, ne znam, na tekstu, na muzici, na kako ćemo, šta ćemo, kako ćeš ti ovo da otpjevaš, šta misliš i tako, uvijek je htio da se posavjetuje sa mnom. I što smo pričali zajedno jednom drugom i bili smo kao otvorena knjiga jedno prema drugom. Tako da mi je to značilo što kao prijatelja htio je da pozove mene da kaže, hej, hajde ti sa mnom. Mislim da bi to bilo najbolje. Ali potom i onda mi znači što je neko ko je tako jakog stava, glasa, jake pojave, htio da ja stanem pored njega. Da. Pa nije to mala stvar, samo da ti kažem. A čekaj, sad nešto razmišljam, je li postojao neko sem Nemanje i nije ni bitno, od Zvezda Granda, evo sad mi je stao mozak na trenutak, oni su imali duetsku pesmu, ali od Zvezda Granda, od učesnika poslijih nekoliko godina unazad, ako govorimo o 10 godina, čini mi se da nisu učesnici snimali duete. Pa mislim da je bila rijetka pojava, hajde tako da kažem. Mi smo bili dobri prijatelji. Ili nešto u ovom stilu. Da, neposredno, nedavno ste vi završili tu čitavu priču, ima godinu dve, jel tako? Da, ima dvije godine. Sada da... Ali smo kliknuli na prvu što se tiče muzike, što se tiče nekog ukusa, ponašanja i onda mislim da ja kad bi nešto voljela da radim u ovom nekom fazonu, naravno da bi prvo zvala Aleksandra, pa onda bilo koga, mislim Aleksandar, 10 mjesta prazno, pa svi ostali. Jao. Ovo je sve sada snimljeno, Aleksandre, dragi, veruj. Da koristiš to protiv mene, samo da ti kažem. E sad, što se dešava vaših karijere, evo prošlu emisiju smo nekako više pričali o svemu što se ticalo tvoje, šta je dalje ono što možemo očekivati od tebe. Zašto se ti nisi do sada, bar koliko sam upoznata, odlučio za možda neki cover? To je jako, jako popularno. Jeste, to je dobra ideja. A to imam u planu. Da. Mislim da sam tek sad toga sjetio. Dobra ideja, imam nešto u planu. Da. Ono bolje kad te neko podsjeti. Da, a koju pesmu bi snimio, recimo? Ja bi nešto, pošto s bendom, eto, moj bend iz Ohrida, su moji momci drugovi od malih nogu, evo, pozdravljam ih. I čekamo ih ovdje, Aleksandre, samo da ih pozdravim i ja i kažem, čekam da dođete, momci. Obavezno, obavezno. To ćemo spremiti nekoliko pesama, pa ima ovo mjesto, ovdje ćemo to sve. Ima, da. I rešeni smo nešto da uradimo, primjer, tipa nešto englesko isto. To nama leži najviše. Ima i našu muziku, naravno, koju to radimo i sviramo po klubovima, ali cover će biti neki engleski, to sigurno.
Dobro. Da. Dobro, dobro. Ako tebe to ne jenjava, ta pojava, uopšte, ti ni jedan zapravo kaver nemaš, je li tako? Pa, znaš kako, vidim ja što se meni tu sviđa, pa ja proberem i onda ja sam kao, možemo ovo. Pa, ja volim da pjevam, ja ne znam što se vi ljutite na mene sa što ja izbacujem stvari. A, Bože, ne, ja stvarno, ako mi se sviđa neka pjesma, ako sam se zakačila za nju, moj producent zna koliko sam ja uporna i budem sam, moramo ovo da uradimo, mi stvarno moramo. I on kaže, pa djevojko, mi svaki dan nešto moramo da uradimo. Jeste, jadni ljudi. Ali neka, šta, ako mi se ne sviđa, neću da je objavim, ništa, ništa, eto. Džabe ste krećili. Džabe smo krećili. Dobro, a neka nova pesma, šta planiraš sada, leto dolazi, bar u mojoj glavi? Pa, da, snimila sam već jednu. Pa imamo nešto, neke stvari u ladici. Mislim da trebaju nešto da se preprave, odrade. Imam neku želju možda u glavi, ali neću ništa da govorim. Iz prostog razloga što nisam sigurna. Ja kad budem bila sigurna, ja ću tebi prvo odmah da kažem. Hvala na tome. To ne sekiraj se uopšte za to. Ali imam neke crtice u glavi. Imamo nešto u ladici, pa malo, kad to još iščačkamo, promučkamo, onda ću da ti javim. E sad, slušali smo vašu duetsku pesmu, a sada ćemo čuti tvoju pesmu još jednu. Šta slušamo večeras, Belma? Večeras slušamo Neću. Tako se zove. Ali hoćeš. Ali hoćeš. Ajde, hvala na razgovoru. Ti, Aleksandra, ostani sa mnom, a Belma i Moši. Da odgledam ovo. Moši. Da, da. Neću, ma neću. Ne znam da se mijenjam, to sam što sam. Što nisi Boga, ja grešna, velik je svijet da bude tvoja scena. Skidam masku ja na ovaj dan, više neću da se pretvaram. Neću, ma neću, nek se borim sad sa svima. Neću, ma neću, dovoljno luda sam ja. Neću, ma neću, majka se ipak trudila. Neću da sam lažna, pa ne kriskiram ja. Tebi nisam ja baš to kroju, nećeš naći bolju, ja sada idem da sačuvam sebe. Skidam masku ja na ovaj dan, više neću da se pretvaram. Neću, ma neću, nek se borim sad sa svima. Neću, ma neću, dovoljno luda sam ja. Ma neću, majka se ipak trudila. Neću da sam lažna, pa ne krijem, skinem ja. Neću, neću, ma neću, nek se borim sad sa svima. Neću, ma neću, dovoljno luda sam ja. Ipak trudila, neću da sam lažna, pa ne kriskiram ja. Neću, ma neću.
Jedan od favorita serijala Zvezde Granda svakako je Isak Šabanović. Ostavio je sve prisutne i ne samo u studiju, nego boga mi široki auditorijum bez daha kad je otpevao i pojavio se prvi put u tom takmičenju. Od onda je, možemo tako da kažemo, i miljenik publike. Isak Šabanović se večeras predstavlja svojom novom pesmom koja kaže Kunem se. Uživamo zajedno u njegovom spotu. Isak Šabanović. Zakleću se noćas pred Bogom, pred tobom i drugovima svim. Neka mi sude redom svi, neka me kunu rođeni, al samo, samo nemoj ti. Zakleću se noćas pred Bogom, ne da srce da te prebolim. A mnoge su me ljubile, za jednu noć izgubile, kad za tobom čežnja zaboli. Kunem se, oko moje, tako malo trebalo je da bez tebe ostarim. Kunem se, evo jesen miriše, dok ja ovu tugu pišem, da o tebe lud ne ozdravim. Da se s dušom pozdravim. Imaš snage povjeruj, nije da me nije ubilo. Tuđe usne ljubio, u čaši sve izgubio, ne daj drugom da te ostavi. Bez tebe ostarim. Kunem se, evo jesen miriše, dok ja ovu tugu pišem, da o tebe lud ne ozdravim. Da se s dušom pozdravim. Vesela emisija i ovog petka. Radujemo se svima njima, radujemo se hitovima. Drago nam je što imamo toliko pevača u emisiji. Možemo fino s njima i da razgovaramo i da negde sumiramo utiske kako je to bilo. Sandra Mladenović ponovo sa nama, devojčica danas. Bravo, Sandrice. Dobro veče. Kako si? Evo, odlično, hvala na pitanju, a vi? Reci mi, ono što, pa mi smo uvek dobro. Ono što me zanima, kakvi su bili utisci posle tvog pojavljivanja u emisiji Grand Parada? Pa mogu da kažem da su pozitivni komentari sve bili u pitanju i da su onako lepo reagovali. Kompletno na emisiju zapravo su uvek pozitivni komentari, ne samo u toj emisiji u kojoj sam bila ja, nego generalno kad razgovaram s ljudima Grand Paradu, baš nekako vole. Jel? Vidiš, pa i mi smo stekli takav utisak, evo, Tiho mi radi koliko godina već? 37 decenija. 37. Čekaj, samo vidi kako je ona krasna, kako je, ja sad kažem, a možete i vi da procenite. Mary Poppins i Pepeljuga danas u emisiji, baš ste slatke.
divno. Dobro, ali neverovatna transformacija. Neverovatna transformacija i to je odlična stvar. Da potpuno u prošloj emisiji smo te videli onako nešto drugačije obučeno, onako malo zavodljivije, kao koketa, sada kao devojčica. Dobro, pa ona je prekrasno. Uvijek mlada, ona pa naravno mlada, da je mlada, i ona prosto nema negde veze. Treba da bude ono što jeste. Ona ono što jeste, je najbitnije što kod nje je da ona dobro peva, da je dobra pevačica. To je pevačica, najvažnije. I da to negde ljudi najviše i čuju. A pošto Sanja i ja mnogo volimo kad nam neko peva uživo. Ja. Ajde, molim te, neki onako lep, sočan, kratko, samo malo nešto onako da nam kratko zagolicaš. Hajde, nešto. Hajde sada, hajde, hajde. Nešto što ide u Sanjinu haljinu. Ne moraš, sada ne daju dodatno u muku, ništa se nismo dogovarali, šta god otpevaj, draga Sandra. Evo, ja ću jednu, meni jako dragu pesmu, Snežana Đurišić, samo na kratku. Potpuno logično. Da. I niko video nije kako sam plakala tada, svi su mislili srećo da samo kiša pada. I niko video nije kako sam plakala tada, svi su mislili srećo da samo kiša pada. Jao, Sandra, svaka, sljedeći put lepi moj. Može, lepi moj. Da, ušto volim. Ajde, slušamo tvoju pesmu. Ajde, izvoli. Hvala.
Bravo, Sandra, svaka čast. Mali poklončić od nas, Vitalisov sport scream, da ti se nađe kad se vežba, da imaš. Hvala ti puno, bila si divna. Ostani tu, ostani, ostani, ne ideš tako brzo, mili. Da, nastavljamo dalje s našom emisijom. Nadam se da vam je bilo lepo, doći nam ona ponovo u goste da otpeva ovu pesmicu. A vi sad gledajte šta sledi dalje. Uživajte. Nastavljamo dalje sa Grand Paradom i u gostima nam je Sanja Čupka, ali evo ja pokušavam da nemam tu distrakciju u vidu mog dragog i voljenog Tihomira Tepića koji već u veliko... Ona je veselupka, ona je naša Sanja Čupka. Molim te, dozvoli to da svi čuju. Ne smem. Ona me je pogledala samo jednom ne... Dobroveče i dobrodošla, Sanja. Dobroveče, bolje vas našla. Kako si? Kako si, Sakili? Odlično, odlično. Čim sedem pored tebe, ja sam odlično. Pored mene. Pa pored mene ne, ali pored tebe, da. Ja volim taj akcent kako sedem pored tebe. Kako ja taj akcent obožavam, to je neverovatno. Saki, pesma se vrti, sluša, prosto je negde zaživela. Kaži mi kako to ide na nastupima. Ide odlično. Ide odlično, ljudi je traže. Ide pa odlično, odlično. Šta da ti kažem? Kakvi su dalje planovi, Sanja? Pa vidjet ćemo nešto na letu da izbacimo novo. Na letu? Da, to je to. Dobro, neki cover možda nisi razmišljala? Pa nisam razmišljala. Što te ne interesuje, jel? Pa ne, ne. Zbog čega? Pa najviše zbog tih autorskih prava i to sada... Dosta zavrzlama, jel? Da, dosta ima toga i ne mogu stvarno s tim. Ne, nemam ti kad, što kaže. Pa nemalo su se svi pomamili za ta autorska prava, jel da? Pa jeste, da. Prosto se sad negde lakše ti je da snimiš pesmu, kupiš je i glava te ne boli, ovako... Skuplje je ipak, ja mislim da se... Dok sve namiriš, to je da poludiš. Pa dobro, možda jeste skuplje, ali opet ne razmišljaš. Ne razmišljaš, imaš svoju pesmu i to je to. Pa znaš šta kupiš, ananas i pevaš i baš te briga. Nego, jel slušamo mi već aktualnu pesmicu koju volimo? Slušamo, naravno. Jel treba nešto da nam kazaš što te nismo pitali, a želiš? Pa ništa, sve si mi rekao. Sve sam ti rekao. Hoćeš pomenuti saradnike, Sanja? Sve sam mi rekao i pitao. Saradnike. Andrew Mamić, Nisam prostor, prva epizoda. Kako, kako? Ne, Aca Krsmanović, Mira Mijatović su radili tekst i aranžman. Lepo. Ajde mi da slušamo. I odlična je, stvarno je dobra pesma, vrcava, vesela, dobra vila, naša Sanja Čupka. Ajmo hvala, dušo. Hvala, hvala, izvoli.
što sam ti ja to bila, da li ako tebi treba pola srca da. Čini bun, čini ba, abrakadabra, što bi se reklo, ali nisu magije, nego i sjajan band sa nama večera su emisije Grand Parada. Dobroveče, momci, dobroveče, draga damo, dobrodošli. Dobroveče. Abrakadabra band, Zoran Ćirić sa nama, tu je Jovana, tu je Boban. Imamo svašta toga lepo interesantnog da ispričamo, ali prvo na samom startu možda ovog čoveka i prepoznajete. Takmičaju se u serijalu Nikad nije kasno. Jeste. Ali je sada zvanično je li tako, član benda Abrakadabra, a ako se ne varam, Bobane, od neke 80-ti koje vi već postojite? 88. smo izdali ovaj prvi LP zvaničan za Diskos, gde su bili svi ovi vaši pevači sad nekad, jel? Sa nama je pevala, nažalost, preminula Rijalda Kadrić, Marija iz Ludih godina Žikine dinastije, a onda je došao ovaj Mangup posle nje. Po Bogom, i on je dugo tu se zadržao, čoveče. Niste ga menjali, što je jako dobra stvar. Ona je živjela u Londonu, tako da nisam mogao da je čekam. Zoki je došao da radi sa nama i odlično nam ide. Da, to je bitna stvar. To o tome kako se predstavljate javnosti i šta to vi predstavljate, u stvari za to je zaslužena Jovana, tako? Tako je. Ti si u stvari taj srce, što bi se reklo, kompletnog benda, šta se to plasira u javnost, kao PR, je li tako? Da, pa reklamiramo se malo više na stranici, momci su sjajni, sve slušaju. Kaže mi sad, je li teško, otprilike neki band koji već radi od 82. održati i dalje, da kažemo, budnim kada su mediji u pitanju, znači stalno osvežavati, stalno da budu aktuelni, stalno negde podsjećati ljude na te pesme koje su oni izbacivali? Pa naravno, mi idemo sa pesmom non stop, ova pesma koja će sada da bude ima već 55.000 pregleda. Bravo, svaka čast. Tako da smo sjajni. Znači da dobro radiš, što je posao, što je bitna stvar. Hvala. Zanimljivo je to što je pesma sa Budvanskog festivala, iz koje godine? Jeste, iz 2001. godine, to je pravila Marina Tucaković, aranžmane Radio Futa. E sad, to je prilika da kažemo koliko je Marina i Futa, koliko su koraka ispred, jel? Da ova pesma može da posluži i dan danas, ono, posle 20 godina. Kaži mi kako si se tada plasirao, odnosno kako ste se tada plasirali na Budvanskog festivala? Ušao sam ono u drugi krug. Savršeno. Da, i to je meni bilo dosta, kao, to je neko bilo prvo pojavljivanje i super. Da, pazi, shodno tome da je to festival poznat po velikim zvezdama, koji uvek imaju negde, da kažem, prednost, jel uvek se negde, onako, njima gleda kroz prste. Bilo je dosta poznatih imena, posle smo mi prodali tamo, 2,5 meseca smo svirali. To je najlepši, najbenefit što se tiče celog festivala. Prodavnica ljubavi, ako se ne varam. Prodavnica snova. Prodavnica snova. Kako to da sad odjedan put je ta pesma toliko remake doživjela? Ne znam, uopšte mi nije jasno. Mi smo samo ono pokušali malo da to prezentujemo ljudima, neki remake da napravimo, međutim, ljudima se to mnogo, mnogo sviđa i jednostavno, evo tu smo, gde smo sad. Znači, osetili su u stvari tu energiju i emociju odada. I to je ono što je dobra stvar, ono što mi generalno i pričamo u emisiji Grand Parade, jeste da se stare kvalitetne pesme vraćaju negde nazad, da li je kriza autorstva, da li nema dobrih ideja, da li su prosto sad svi jednaki uniformisani, pa tražimo negde tu neku priču, nek mi kaže PR-ka šta ona misli o tome. Joj, pa ne znam. Teško pitanje, a? Teško pitanje, ali mi smo najbolji. Ovo se zove, bravo, svaka čast. Abrakadabra, hvala puno. Slušamo sada premijerno vašu pesmu u emisiji Grand Parade. Ja vam želim još 10 puta toliko pregleda, ako će vam to nešto u svakom slučaju raditi. I ja vas čekam sa novom pesmom vašom. Hvala. Hoće biti toga? Ima dosta pesama, ali ovu smo izabrali, pošto je Marina to radila, pa ajde, kao imamo i dosta naših pesama. I to ćemo da prezentujemo ovde, ako Bog da, ako nas budeš pozvao. Da, samo mikrofon, molim te. Jedan kuriozitet, pošto ste iz Novog Sada, mi smo od devojaka iz Novog Sada za tu sledeću pesmu dobili ne SMS poruke, nego pisma, 1200 pisama. Je li moguće? Pesma se zove Zvona, da. Lepo. A ti si to, pošto si sad u Mitrovici, pa ti je lakše. Da, ja sam rođeni Beograđani, ali živim tamo, pošto ne mogu te gužve. Ovako ti je, vidite, dobro, nije to lošo, možda i zbog posla malo da resetuješ glavu. Ljudi, hvala vam puno, ne možemo više pričamo, vreme nam ne dozvoljava, ali zato možemo da pevamo. Abrakadabra, uživamo vaše pesme, izvolite. Hvala.
dotuče do kraja sveta. Me odvuče svako gore nego juče. O tebi misli kad me muče. Jeste sam prodavci snova, sa njom spava ljubav nova. Sotvorite svoje radnje, prodali ste snove zadnje. Jeste sad prodavci snova, sa njom spava ljubav nova. Sotvorite zora, nova zamka, svaka gora nego juče. O tebi misli kad me muče. Jeste sad prodavci snova, sa njom spava ljubav nova. Otvorite svoje radnje, prodali ste snove zadnje. Jeste sad prodavci snova, sa njom spava ljubav nova. Otvorite svoje radnje, snove zadnje. Prošlu emisiju gostovala je i zaista smo pričali o tome gde ona nastupa, gde možemo da je čujemo i vidimo, ali kaže ona meni vrlo kratko, pa dođu u Sarajevo. Ja rekao, pa dobro, ajde, možda bih i mogla zbog tebe da dođem i čitavog tog derneka koji ti organizuješ i realizuješ, ali do tada, ajde, ako ništa drugo, radujem se da što ću razgovarati ovde sa njom i čuti još jednom njenu sjajnu, sjajnu pesmu koju je pevala premijernu u Grand Paradi, koja je objavljena pre mesec dana, Ruža Efendić. Dobroveče i dobrodošla, Ruža. Dobroveče još jednom, hvala na pozivu. Kako i zaista mi je drago što se mogu preći na ti. Apsolutno. Što se baš tebi sviđa, jer sam pre jedno nekoliko meseci imala istu emisiju. Da? Gde si hvalila jednu koleginicu. Dobro. I njene pjesme koje su postale hitovi. Jel tako? Da. Mnogo pa mi se zaista sviđa. Iskreno, ja stvarno ne hvalim nešto što zaista ne doživim. I ako možda slušam ili ovako ili onako muziku, ali kada volim neku pesmu, to je definitivno baš to. Baš ti hvala. Baš mi je zadovoljstvo. Znači, mi sad imamo ovaj dve ogromne destinacije za to Sarajevo gde moramo da odemo. Definitivno. Da slušamo Ružu i da idemo kod Branke. I sad da papamo kod Branke. Trekamo sad neku treću varijantu pa da idemo, znaš, s razlogu, jedan vikend onako cijelo kompletno. Bravo, kod Branke papate, kod Ruže. Ćapate. Trošite energiju. Ružo, ti si prosto negde žena koja je već dugo u ovom poslu i prosto imaš tu negde i harizmu i emociju i znaš šta znači pevati u dobrim restoranima, dobrim kafanama, odnosno znaš tu srce i dušu kad je muzika u pitanju i tebi nije strano ni narodna muzika, ni dobar sevdah, ni u stvari kvalitetna prava pesma. Kaži mi, kroz godine, pretpostavljam da si postala dobar psiholog kada su gosti i ljudi u pitanju. Jel znaš tačno da proceniš šta kome otpevati? Apsolutno.
Evo, sad primer jedan. Ja ne volim Binu. Bilo je tu nekih velikih koncerata gde sam ja bila sa poznatijim pjevačima, jel? Međutim, ja kažem, ljudi, ja ne mogu. Ne mogu Binu i ne mogu. Ja siđem onda sa Rajom i pipam njegov puls, njihov. I tu energiju i bukvalno znam šta u kom trenutku i kome otpevati. Koju pesmu. Da li je to Sevdak, da li je to Turbo, da li je to balada neka, pa što da ne, i zabavnjak. Naravno. Onaj, sve ali u dozi nekoj, ne, da li je to urbano malo, da li je to više ono što bi ja rekla. A jel to znači dalje da si hipersenzitivna osoba koja apsolutno osjeća tuđu energiju? Apsolutno. Da. Jedna osoba neka je u mom okruženju tu, neka je na mom vidiku i da mi šalje tu neku negativnu vibru, ja se znači ne smirujem dok... Dok se ta osoba ne pokrene. Dok se ne pokrene. To je, znači, jedan čovek, ne mogu da sedim sad imene, ali suprug moje prijateljice je bukvalno ne sluša muziku i došao je zbog nje. Kaže, kad se ti me digla, e onda kaže, svaka ti čast. A to je u stvari pravi posao dobrog pevača, da zna da osjeti puls publike i zato tebi i treba u stvari to da si među ljudima, a ne da si tu negde da ih gledaš do dosta. A zato ja nikad neću biti velika zvezda. A bit ćeš zvezda dovoljno velika da te ljudi poštuju i da dolaze na tvoje nastupe. Meni je dovoljno da budem ovakva. E, samo ti svaki vikend nema za tebe. Pevačica sa dušom i sa srcem, mislim da nema veće titule. Ružo, slušamo ponovo pesmu. Mnogo mi se sviđa. E, ja se izvinjam, samo moram jednu kratku najavu. Molim vas, 8. mart je restoran Bistra Voda, a 10. i 11. mart Finska, znači Skandinavija, Turku, organizacija za žene. Pa pozdravljam žene u Finskoj. Evo ja ih pozdravljam, možda se vidimo u Finskoj. Vidim, to se promeni kontinent, dok si rekao... Mora se. Mora se. A znači da si... Ja, nema, ružu, traže, bre, gde god se okreneš od Sarajeva pa nadalje. Pesma se zove kako? Zašto si tu? Pa ne znam, valjda moram. Izvoli. Hvala. Sebe mrzim, što te mora. Divno, ružo, svaka čast, uživali smo. Hvala. Vitali se u Sport Scream, ali poklončić od nas da ti se nađe ukoliko zatreba i dođi nam što pre. Hvala puno, hoću. Volimo te emocije, volimo taj kardio, što bi se rekli, uživajte i dalje uz emisiju Grand Prada. Da, završili smo još jedno druženje emisije Grand Parade. Veselo, kao što ste već i sami navikli. Nadam se da vam je vreme brzo prošlo i da ste sigurno naći neku pesmu koju ćete pevušiti narednih 7 dana. To je bilo jače od mene. Znam, ali upravo koliko smo sinhronizovani. Laku vam noć. Ne to, nego upravo razmišljam u toj rečenici. Nisam je dugo izgovorila citirajući tebe, ali dobro. Orkestar Miki Cigačić je bio i večera sa nama. Hvala najlepše. Družimo se naravno već u sledećoj emisiji. A tu su i naši sponzori, prijatelji. Tako je, prijatelj emisije. Hajde, ovo je sponzor emisije. Da, sponzori. Ne, prvo naše sponzore. A dobro, onda ekskluziv Valjevo, da, dobro. Hajde jedan onako, Mary Poppins look. To. Da, hvala mnogo Jana Mezoterapi, hvala puno Garni hotelu Tepić, kompanija Max Lab, sjajni proizvodi na bazi srebra i sve što vam treba iz apoteke, a da budete kod kuće www.eapoteka.rs. To se čak i rimuje. Prijatelj emisije Vitalisov Venogil, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama, biljne supstance, vitalizuju kožu, smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogil vaše noge će biti lepe, lakije i negovane. NetTV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Severne Makedonije i Crne Gore na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelji emisije Vitalisov Sport Scream, koji se preporučuje kod reumatritisa, spondilozu, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sport Scream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Sve što uklanja bol, to odlično zvuči. Muzika nam mnogo pomaže u tom poboljšanju našeg dobrog stanja, tako da pevušit ćemo mi neke od pesama koje smo čuli do večeras. Ma boli me za sve. Laku noć. Laku noć.